Da li si spremna za Yeezys 2707 modela? Oh my god! Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Moram reći ljudi, teško je biti daily vlogger, počinje klip, odmah kukam, znam. It is what it is! It is what it is! Dobio sam preteće poruke, dobio sam poruke gde su mi ljudi prozivali da nisam čovjek od reči, ali komentar koji mi je dao motivaciju da ponovo snijem i da radim, jedini smisao dana mi je tvoj video, molim te izbaci ga. Ljudi, zašto nismo daily uploadovali? Odradim ceo dan posla, onda što ja snijam klip, nemam vremena da živim, neću da kukam. Zato što to nije zanimljivo na YouTube kad ja kukam, ali ovaj ceo klip je kukanje. I jedna stvar koju trebate da znate da mi svaki dan radimo. Svaki dan stvarno radimo, svaki dan strudimo. Pitanje je da li ćemo uspjeti da izbacimo klip. Prihvatili smo se nekih projekata sa strane, 3-4 projekta radimo dodatno i još pišemo mailove za neke nove projekte. I sve to se na kraju se svodi na nas, na YouTube kanal. Verujte mi ljudi, radimo svaki dan, klip kad izađe, izaše. Uživajte u klipu kada smo razmišljali da li da napravimo pauzu. I odlučili smo da ne napravimo pauzu, jer smo napravili pauzu i nismo izbacili taj klip. I tek smo sad izbacili taj klip, kada smo prestali s pauzom. Ako to ima smisla. Šta se dešava, ljudi? Pogledajte koliko je sati. Trenutno je 16:16, wow, ovo nisam planirao. Znači 4 sata, ja tek sad počinjem klip. Šta se dešavalo? Ustao sam ljudi oko 7-8. I do 4 sam pisao mailove, pravio prezentacije, pregovarao. Naravno, to ništa nije zanimljivo, pa to nisam snimao. A sad je vrijeme da se ovaj dan malo razdrma. Čim je god svako nasmejan dok montira, znači će biti dobar klip. Vedi kog se smeje. Dok ti montiraš, mogu ja da gameujem? Ne, možeš da se djubre. Horizon Zero Dawn, tako nešto se zove. Brutalna igrica, ljudi. Baš epic. Što si upravo rekla? Alo, dobro miriše. Hrana za kerove. Kvasica, vete. A ja smo mi gladni, god sam četca, to jest u fullu. Sedi, Mira. Ne, šta sam rekla? Nik propao. Iti špinkove zvezdice, pazi šta radiš. Šta sam joj rekla? A, me špioniraš, vrate. Aaaa. Ja se nemam na vjeci šolju. Ide malo sere. Da malo sereš. Koliko ono ima 16 sati u danu, mi smo danas samo 2 sata, ono kao da kažeš, odmarali. Nismo radili samo 2 sata. Nismo ni počeli snijemo vlog. Mislim, vi znate koji je minus sve trenutno. Imamo neke ideje, smo se izmorili. Sad se vagamo da ono, ostavimo kameru, odmorimo se sutra, vratimo se jače nego ikad. Hoće onda na sudbina odluči, baci veći na očići nešto. Šta stava da bude? Grb. Grb se pomisla, to znači da ne trebamo da radimo. A ja se pomisla kijeta. Izjednačno, tako da šta sudbina kaže, to će biti. Oh my god. Snijemo daily upload. Neee, ja sam se nadal grbom. Šta lupš, rekao si da hoćeš? Rekao sam kjeca, kao naš ono, kao želim da snijem. I nekad sam vidio kjeca, što mi nije bilo grb. Ču tri put zaradu. Neću. Definitivno je rekla svoje sudbina. Moje dlake i broj 1. Kako si ja dlaka, brate? Ajde te, disipiliramo. Nemam ugoco, leto je, brate, nosim se sve kratko. Aj na prsima. Imam dlake na prstima. Aj na prsima, na grudima, da, na grudima. Ma kakvi? Ajde! Voco! Aj napravimo neki oblik, aj srce. Ajde. Eto, zašto ja neću snimati? Da vam objasnim ljudi life hacks, ovo je jako dobra stvar za život. Kad god imate neku odluku, nebitno da li je jednostavno u smislu. Au, ne znam da li uzem čokoladu ili sladoled od vanile, razumeš, kao ne znam za šta da se odlučim. Ili do toga, s čime ću se bavim u životu, da li će biti astronaut ili pevač. Kad god želite da donesete odluku, a oba dve su onako prilično slične i ne znam za čemu da se odlučite, kažete, ne znam, ova strana je astronaut, ova strana je pevanje. I čim bacite u letu,
Ulijet ćete tačno znate što želite, da budete da to pevač ili astronaut i to je to, donali ste olovu. Ja posle 5 godina, hello guys, welcome to my YouTube channel. Nije astronaut ni pevač, youtuber sam. Uglavnom cijela poenta je čak i ako vam usput ne pade na pamet, donesete odluku i možete da radite nešto sa svojim životom. Što duže odlažete to da donesete odluku, to duže nećete raditi ništa. Postaneš astronaut, posle godinu dana smoriš, znaš da nećeš biti astronaut, vratiš se na pevanje. Smorite pevanje, postaneš youtuber. I nikad te ne smori. I kjer flipa kojim, da vidiš šta će bude. Gledajte ljudi, on se odlučuje šta će bude u životu. Ajde sad, odluči. Ajde sad. Šta je dobio? Šta je dobio? Astronauta. Dobio je glavu. To je astronaut. Šta će biti astronaut? Šta je sad? Se odlučio? Šta je? Sedi, hoće hranu. Čim se ne znači da će hrana, sad je naučio. Ajde, sad ću gledati hrana. Nemaš jednom kaža sada. Sediš? Bravo ti. Nasljedit ćemo da kastomizujemo patike. Prvi put u klipu, ja mislim. Možda smo jedan mjesto bili farbali patike u plavo, ali to nije bila pojenta klipa. Sad jest. Zašto pričam ako ćeš u kadra? Uživajte u kuhinji. Ne možeš popiješ ovo svu vodu, jedan? Ne mogu. Water challenge! Water challenge! A ne, moraš cijelo. Ste veći bokal od tebe cijele. Sve. Sve. U šmoći? Ne možda, aj sad, hoće ja moći sve ovo da popijem, šta misliš? Nećeš. Ja se izvinjam ljudi ako je ovo previše napredan i original content za vas. Water challenge, sutra snijemo smoothie challenge. Ne. Ostati još malo. Znaš što je ovo radio? Sve ljubo, radio. Tunka. Počekaj, čaj da me hvataju. Šta radim ja, brate? Ove patike smo inače već sekli. Aj, napravim jednu japanku i jednu običnu. Loco, confession time. Šta misliš o ovim patikama? Užasne su. Ovo su najgore patike koje sam nikad imala u životu. A stvar, znači ja sam imala stvarno puno patika. Ti vidiš da je okej da uništi moje patike, pošto ja ih ne mogu nositi, ti ih ne možeš nositi. Okej. Šta više neko peti može ih nositi. Niko ne može, ovo, ne daj Bože, niko da obuče ikada i da, znači, mislim, ja, ono, i znam da ljudi neki nijemaju patike. Gotovo je zaseko sam, nema više povratka. Ja ti drugu. Sad će još malo da dosječem, ti nemoj gledati. I da snimu tvoju reakciju na finish model, može? Dario mi pravi patike da me ne stežu prsti, ti mi grizeš prsti. Normalno. Da li si spremna za Yeezys 2707 model 1? Ovo ti je 1 od 100. Oh my god! Yeezys 2707! Što se obukla bele čarape, to će odlično ti ide za ove patike. Posle ovoga očekujem DM od Kanye Westa. To je sve što ću reći. A? A? Koji clean fashion look? Ultra boost premium sandala. Sad si vidio koliko... Osim se kao da nosim high fashion. A, šta kao? Šta kao? Ne smiješ izaći napolje? Ne smiješ. Ajmo on do prodavnice. Ne. Loše, brate, ovo je. Jako je loše. Ja nisam skonto koliko je loče, ajno, brate. Jako je loše. Da ne skinem čarape. Može biti bolje. Ajde. Skinit ćeš... Wow, ovo je prvi put da neko skino čarape da nije skino patike. Mislim da ovo tipa nemoguće triko u životu. Ovako je bolje. Iskreno. Bolje. Kad nakon spustiš totalno standarde, u stvari bude okej. Nemoj da lači bolje od tvojih. Bro, my Yeezys fresh. Your Yeezys. Trash. Ti si ovo uradio. Šta misliš, hoću uletiti? Aj, oj. Ali 90% patike. Malo se ljudi spali, izgleda pravnica koja piše 0.24 ne radi. 0.24 zato što zbog korone ili nešto tako. Neće vidjeti moj fashion. Nema ljudi, nema gozda. Oh my god. Stvarno, znači ljudi danas je bio napran dan, umoran sam.
Znaš se kukao već 5 puta. Od mene ostaješ. Sramota te? Jel te sramota? Šetili smo ljudi pol sata, našli smo neku pumpu koja radi. Meni se ide u vezi, sad treba šetati pol sata nazad do kuće. Uuu, nije mi dobro. Ušla sam, dečko i devojka neki sede, taj dečko je kao nešto pumpa gorima, ona radi za kasom. I komentarišu neku devojku koja je bila prije mene, kako nosila neke farmerke koje su ružne. Jako, bro, sad šta će o meni reći kad ja izlazim? Sad će tebe da komentariš 100%. I gledam, ja kao, hvala, kao uzimam ovaj što sam kupila i izlazim oko gledaju, znači, onako bukalo glavu. Da uđem ja i kažem, ste vidjeli onu ludaču sa patikama? Bukalo, znaš kad nisu onako ni krije, onako pogled, nego ovako gledaju, brate, ako spustite pogled. Brate, ovo nije loše, ja ću vam nositi po kući. Brate, loše, nemoj nositi to po kući, molim. Već sada sam napravim pirinaču, zato što sam teo kupio nešto slano, pupim i bilo mi sramota i sam odnijem pirinaču. Sada što jes sam pirinaču? Da, da radim. Ajde, ješ ću jes to, možeš. Frižider, ništa, znači prazan frižider, ima voda samo. Šta, moram jes pirinača, pirinača mi je ovde. Nemo pirinač, mi nemo pirinač. Nemo pirinač! Nemo! Oh my god, ja ga nisam ponela! Ne! Tako mi si jeo pirinač! Jao makarone, što radim da imam prazne makarone? Ajde, naručimo neki take out. A ne bilje, ja je. Ponedeljak. Rekao sam ponedeljke promjene. A znači svaki klip da ćemo jes neki, ne znači da smo debeli, nismo debeli. Eto je, to je naš život, onako, to je naš život. I što najveća fora, cijel dan ono pazimo šta jedemo. Zadnjih par dana svaki put dobro jede, i onda dogoram do ponoći s tobom i sve propadne. Pogledaj. Ne, ne flipujemo novčić. Aj. Pet je da naručimo, ovo drugo je da ne naručimo. Šta si pomislila? Pet, vrati. I ja isto, naručujemo. Ali ajde vidimo šta kaže sudbina. Aaaa, ne, sad se osjećao loše, vrati. Da je bilo pet, ne bi se osjećao loše. Ajde še, ajde u tri dobijene. Neeeeee! O, ja se bojim. Neee, ali dobro je pet. Dobre. Dva, oh my god, jes tvojica! Oooo, presuđujući! Oh my god! Stavim polako. Naručila. Pa jesmo, mi izgubili. Da smo sad izgubili, a idem do pet. Kad ne možete se odlučite, obično letu znate šta stvarno želite. Ja sam znala i prije leta. Ej, debeli guzice, drugi deo. Dario, kjer me urniš? Urniš me kjer. Znaš, ako si ja god se osjećam? Kako? Tell me no! My body! My body is telling me yeah! To je to, kraj klipa da ovo? Ćaru, nas ste uživali. Nijemo. Ne, ne, kraj, nećem naručiti hranu. Gotovo. Nema šansa ćem naručiti hranu. Ne mogu da verem da si nam je nagovorila. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Možda je ponudiš tako hoćeš neću naručiti večeras hranu. I don't know. I don't know.